Pa evo, jedva smo čekali i mi i publika da napokon sednemo u jednoj pravoj sali, u jednoj pravoj pozorišnoj atmosferi, da odgledamo i ovu našu premijeru koju smo stvarno spremali u nekim neuslovima. Znate kako je to sve bilo, mi smo ovo sve radili u Domu vojske i po nekim našim ćoškovima, ali eto, uspeli smo da nekako završimo i to uklopilo se da kad bude otvaranje sale da i mi se izađemo sa premijerom. Nadam se da ćemo u buduće imati veliki broj naših posetilaca, ljubitelja pozorišta koji će u jednoj prijatnoj atmosferi da odgledaju predstave, ne samo naše, nego i gostujuće. Ovo je, videli ste, jedna ozbiljna predstava, rađena ovako malo savremenije, mada pitanje šta je to izraz savremenije u pozorištu, ali i dramaturški i režijski, tako da ona je urađena na jedan malo smeliji način što se tiče i našeg pozorišta i naše sredine, ovo je ipak jedan smeo poduhvat. Mi smo svesno ušli u celu priču oko ove predstave. Počeo od toga da smo uzeli tekst od Pekića, znači njegov tekst koji je pisan početkom 70-ih godina. Radili smo ga tako što je i dramaturški bilo tu zahvata od strane dramaturga koga smo angažovali. Saradnici koje smo doveli na ovoj predstavi su pokazali maksimum svog znanja i to se odrazilo na samu ovu predstavu i ja očekujem da na festivalu, ako ne, bar nećemo se obrukati. Mada vidim i po reakciji samog selektora i par ljudi koji su gledali da im se ovo stvarno dopalo. Sad vidjet ćemo kako će biti. Festival je kao festival svaki, pitanje šta tu. Na festivalu su stvarno dobre predstave iz ostalih gradova, tako da nam je zadovoljstvo da smo mi ponovo u nizu zadnjih godina na ovom predstavnom festivalu, što je još jedna potvrda da smo možda na pravom putu.